Izveštaje o poslovanju niških javnih i javno-komunalnih preduzeća usvojili su odbornici Skupštine grada. Kad se podvuče crta, dosta je onih koji su poslovali negativno, a među njima je javno-komunalno preduzeće Medijana. Gost emisije 15 minuta je direktor Medijane, Bratislav Vučković. Gospodine Vučkoviću, otkud minus od 28, to jest od 25,8 miliona dinara na računu Medijane? Pa iskreno da budem, bili smo prilično hrabri, želeli smo da podvučemo jednu crtu, da damo ono pravo i realno stanje kakve situacije u Medijani. Taj poslovni gubitak, odnosno financijski gubitak se odrazio na takav način da je Medijana iskazala 25 miliona da je u minusu. Međutim, to ne treba gledati u tom svetlu. Znate, mi smo ostvarili smo prihode 99% od planiranih, rashode smo imali 101%. Tih 2% koje nismo uskladili sa planom ne znači da je Medijana u teškoj situaciji. Mi jesmo u teškoj situaciji zbog nekih drugih stvari. Međutim, Medijana nije prezaduženo preduzeće. Medijana ima svoju perspektivu i ukoliko uporedimo one prave ekonomske, ona je pravilna ekonomska merila, a koja se odnose na to koliko nama duguju i koliko mi dugujemo, vidjet će se iz tih podataka da Medijana je jedno stabilno preduzeće. A ko najviše duguje? Pa nažalost najviše duguju budžet grada Niša i građani. Međutim, mi, ono što je za Medijanu najveći hendikep u ovom trenutku je to što ne možemo da utičemo na naplatu naših potraživanja. Zašto? Naši sugrađani su zaduženi preko objedinjene naplate i iznos koliko građani duguju je 550 miliona. Na taj deo Medijana ni u kom slučaju ne može da utiče, obzirom da je to posao koji radi javno-komunalno preduzeće objedinjena naplata. Ono gde mi naplaćujemo, to su pravna lica. Trenutna obaveza pravnih lica je negde oko 185 miliona. Od toga, zbog poznate situacije da su mnoga preduzeća otišla u stečaj, u likvidaciju i tako dalje, naplativost toga je negde oko 50%. Ja sam to i juče rekao na Skupštini i siguran sam da taj deo nećemo moći da naplatimo tih 50%, zato što mnoga pravna lica više ne postoje, otišla su u likvidaciju i stečaj. Bilo je juče oprečnih tu mišljenja da mi ta pravna lica i dalje zadužujemo. Ne, ne zadužujemo. Upravo smo krenuli da sa ažuriranjem baze podataka želimo da prečistimo bazu podataka i da svaki onaj korisnik, ali zdravi korisnik, bude zadužen za našu uslugu. Utvrdili smo jednom metodom preklapanja baze podataka koristeći popis iz 2011. godine i aparate koje sada imamo u našim vozilima, to je onaj GPS sistem kojim pratimo naše kamione, gde smo veliku uštedu u gorivu postigli u zadnjih 6 meseci, utvrdili smo da veliki broj naših sugrađana koristi našu uslugu, ali nije zadužen. Faktički ne plaća. Tako je. Prema tome, to je sledeći korak koji ćemo uraditi i siguran sam da će on dati rezultate i možda povećati prihode, po moje nekoj proceni, sigurno 20 miliona. Da li znamo koji je broj ljudi to prilike? Pa, znate, to sada dok se ne uradi sondiranje na terenu, zaista ne može da se ovaj pretpostavi. Neka moja procena je da 6000 korisnika je verovatno nezaduženo do sada. To je, kažem, procena, ali to će utvrditi ekipe na terenu. I ona treća stavka u tom delu, ko nam najviše duguje, to je budžet grada Niša. Trenutno su obaveze, odnosno sa 31.12. su bile 176 miliona. Ja moram da istaknem da sam dužnost generalnog direktora počeo da obavljam 3. oktobra. Tada su obaveze osnivača prema Medijani bile 160 miliona, sada su narasle na 176 do 31. a sa današnjim danom su prešli preko 200 miliona. Ako pogledamo u poslednjih 5 godina, to je sukcesivni rast se beleži, ili tako, tih dugovanja grada prema Medijani? Ja zaista ne bih želeo da dajemo bilo kakve sada niti političke ocene, jednostavno ja dolaskom na čelo Medijane, te moje političke aktivnosti su jednostavno zamrle. Znate da sam u prethodnom periodu bio i odbornik u Skupštini grada, ali jednostavno ovo postoji i moja obaveza nebavljanja više tim poslom. I mogu da kažem da smo 2009. godine, ja sam juče izneo i te podatke, petogodišnji izveštaj u radu Medijane, obzirom da sam 10 godina već u Medijani, 2009. obaveze su bile oko 24 miliona, 2010. negde oko 60, 2011. 70, da bi sada došli na 176 miliona. Tako su rasli i krediti, ali ne tom proporcijom. Usled neke racionalizacije, mi smo uspeli da tu kreditnu zaduženost od 150 miliona tada, 2009. koja je bila korišćena i za investicione poduhvate, tada,
Sada, nažalost, to je poraslo na 264 miliona, što znači da su krediti rasli 70% za ovih 5 godina, ali je zato ova obaveza osnivača porasla za 605%. Ne treba tu tražiti sada velike neke razloge. Ja vrlo dobro znam u kakvoj je situaciji budžet grada Niša, ali ono što Medijanu sada opterećuje, to je naša obaveznost, obavezujuća je odluka da Medijana mora da vrši usluge. Ja zaista želim ovom prilikom da istaknem da Medijana nije na teret grada, ali da Medijana obavljajući te poslove svakog dana, čisteći grad, perući ulice, čisteći sneg u zimskom periodu, ima one fiksne troškove. Znate da je danas na ulicama grada 100 vozila Medijane, da ta vozila moraju da koriste energente. Znači, to je dnevna potrošnja u Medijani. Dnevno održavanje grada. 4-5 tona dizel goriva. Prema tome, to mora da se plati. I tu je ona obaveza grada. Ja stalno ističem, Medijanu ne treba upoređivati sa lutkarskim pozorištem, sa, ne znam, Narodnim muzejem ili sa nekom institucijom koja je ipak na budžetu grada. Ne, mi radimo posao za grad. Mi smo u klasičnom jednom obligacionom odnosu. I za tu uslugu koju mi radimo ka gradu, to treba da nam se plati. Tačno je da smo mi možda u neku ruku i monopolisti. To je posao povere nama i mi to pokušavamo da obavimo na najbolji mogući način. Mislim da su građani za ovih 6 meseci videli neke promene na ulicama Niša. Sve je manje i manje prepunih kontejnera. Ulice su čistije, ali, kažem, taj posao i taj trud mora da se plati uz uvažavanje u kakvom je statusu gradski budžet, uvažavanje u kakvom su socijalnom statusu naši sugrađani, da ne mogu da plate račune, ali jednostavno održavanje higijene u gradu mora da košta. Dve bitne stvari. Govorili ste o kreditnoj zaduženosti, bili ste deo rukovodstva i ranijih godina. Zašto su uzimani krediti? Za pokrivanje nekog tekuće likvidnosti, da se tako izrazim, ili za investicije, kupovinu novih kamiona? 2009. godine je poslednji investicioni kredit, malte ne uzeti ovako veći, i tada smo kupili dva autosmećera. Nažalost, zadnjih pet godina ništa nismo kupili. Mahom se krediti uzimaju za održavanje tekuće likvidnosti, ali su ona direktna posljedica ovog o čemu sam malo čas pričao. Ukoliko bi nama korisnici plaćali na vreme, mi ne bismo morali da posežemo za kreditima. I velika je greška kada neko kaže da se uzimaju krediti da bi se podelile plate. Ne, mi plate zarađujemo sami sobstvenim radom, odvozom otpada, odvozom smeća, je li tako? Međutim, ovaj drugi deo gde postoje te usluge koje radimo za grad i ukoliko se one ne plate, tu je taj problem, tu je taj nesklad. Znate, ukoliko je to obaveze su porasle od 2009. do današnjeg dana, znači ne želeći da ulazim, nekada je bila neka druga vlast i tako dalje, kamate su velike. Ove godine smo 42 miliona odvojili na kamate. Ako vam kažem da je platni fond u Medijani 52 miliona, znači to je 13. plata, ili su to 3 nova vozila, mi smo morali zbog održavanja tekuće likvidnosti da platimo tu kamatu od 42 miliona. Još jedna stvar koja je daleko opterećuje Medijanu, to je naknada šteta. Štete plaćamo, znate i sami da je nama poverena zoohigijenska služba, da veliki broj pasa lutilice u Nišu, što nije u nadležnosti Medijane da to reši. Mi imamo planom i programom zoohigijenske službe, recimo, koju je usvojila Skupština grada. Imamo obavezu da uhvatimo, sterilišemo 1000 pasa na godišnjem nivou i da te pse ponovo vratimo na ulici tako sterilisane, poštujući zakon o dobrobiti životinje. Međutim, ti psi, iako su sterilisani, iako su čipovani, oni i dalje napadaju ljude. Sve te štete dolaze na Medijanu. Imamo iz vašeg budžeta se ljudima plaćaju... Iz naših, tako je, oni tuže Medijanu i Medijana plaća, tako da smo prošle godine nekih 10 miliona platili odštetu štetu građanima zbog toga. Druga velika stavka koja opterećuje Medijanu je stanje na gradskoj deponiji. Štete zbog emisionih gasova. Sve se fakturišu Medijani. Građani, stanovnici Pasi Poljane i onih okolnih sela, tuže Medijanu i Medijana je u tom smislu platila nekdo oko 30 miliona prošle godine. Sve je to onaj opterećujući faktor na koji Medijana zaista ne može da utiče. A kakva je situacija sa platama? Koliko je prosečna plata u Medijani? Prosečna plata u Medijani je nekdo oko 33-4 hiljada dinara, što je daleko ispod i republičkog i gradskog proseka, a ja sam juče javno rekao, plata generalnog direktora u Medijani je 89 hiljada dinara,
a znate i sami kolike su obaveze, ja ne mogu da se žalim da li je plata mala ili velika. Ja samo znam kakve su obaveze i koja je odgovornost čistiti veliki grad. Niš je ipak veliki grad i moram da kažem sa nekim lošim navikama. Naši građani još uvek imaju neke loše navike, tu moramo malo da se promenimo, jer ukoliko mi održavamo, mi sami vodimo računa o higijeni u gradu, pa manje će trebati novca da se izdvaja na čišćenje divljih deponija, već znate koliko smo para potrošili za to bespotrebno. Na poslednjoj sednici gradskog veća i vi ste prisustvovali, zamenik gradonačelnika je predložio direktorima da malo više budu menadžeri, da ne očekuju pare iz budžeta, nego da pokušaju preko svojih javnih preduzeća, javno-komunalnih preduzeća koja vode, da nekako sami na neki drugi način zarade dodatni novac. Može li Medijana sama nekako da prikože? Pa vidite, mi smo krenuli pre preporuke gospodina zamenika. Jednostavno, evo, Medijana je ušla u te neke komercijalne poslove. Ne znam da li ste informisani, od novembra meseca mi održavamo tržno-poslovni centar Kalču, ponudili smo mesnim kancelarijama, ponudili smo opštinama, evo sada sa opštinom Crveni krst želimo da uvedemo primarnu selekciju otpada. Otvorili smo reciklažni centar pre nekoliko dana na lokaciji Ivana Milutinovića, što je stajalo 4-5 godina. To smo radili za ovih 3 meseca. Probni rad je obavljen pre 4-5 dana. Očekujemo da ta primarna selekcija otpada, gde će građani, dobijajući naše kese, da separišu malo otpad, da odvojimo onaj reciklabilni materijal, da ostvarimo određeni prihod. Ja sam o tome juče govorio. Znate, tu se postiže trostruki efekat toga. Prvo, rasteretiti ćemo deponiju od onog reciklabilnog materijala. Preradom u reciklažnom centru Medijana će ostvariti neki prihod. A bit će ponuđeno građanima koji se priključe toj akciji da, dajući i prikupljajući taj reciklabilni materijal, jednog dana ostvare neki bonitet da im se smanji račun. Prema tome, eto, to je neka najnovija ideja Medijane koju očekujem da će krenuti oko 15. maja. Još jednu stvar bih rekao. Racionalizacijom reona mi smo smanjili potrošnju goriva u prethodnih ovih 3 meseca za nekih 20 tona. Znate, ne vidite vi više u centru grada naše kamione da sakupljaju otpad kad je najveći špic. To smo reorganizovali, ukinuli smo 2 reona i čini mi se postigli i efektivnost i efikasnost. Malo je sada prepunih kontejnera u gradu, mnogo manje nego što ih je bilo ranije. Imamo još malo vremena do kraja. Još jednu stvar moram vam reći. Za ovih 6 meseci Medijana je iz sopstvenih sredstava vratila kredite od nekih 152 miliona. Vidite, mi smo morali da zanovimo neke kredite. Tako da smo, mislim, do današnjeg dana nekih 85 miliona podigli kredite. Ali smo zato vratili sa kamatama 152 miliona iz sopstvenih sredstava. Prema tome, mislim da Medijana... Takođe, bila je neka oprečna mišljenja da smo mnogo dužni dobavljačima. I tu smo smanjili trenutno obaveze dobavljačima je i oko 40 miliona. Što na ovaj iznos potraživanja od 950 miliona i obaveze koje imamo po kreditima od 260 miliona i 40 dobavljačima, zaista uporedite cifru 950 miliona i 300 miliona, vidjet ćete da Medijana nije prezaduženo preduzeće, nije pred kolapskom, kao što mnogi kažu, jednostavno moraju samo da svi naši korisnici plaćaju uredno račune i to će biti dobro. I još jedna stvar, mi smo podigli... Moramo samo... Kratko, ja da se malo držim nekih drugih tema koje su bitne za građane, imamo još malo vremena do kraja. Divlje deponije, kako to rešavamo i kakva je saradnja sa komunalnim inspekcijama generalno? Šta da vam kažem, ne mogu da budem najzadovoljniji sa saradnjom sa komunalnim inspektorima, bez obzira što smo mi već tamo u novembru mesecu smo organizovali u Medijani jedan sastanak sa svim opštinskim inspekcijskim službama, jedan sastanak. Kod nekih smo naišli na odobravanje, imamo dobru saradnju, kod nekih nemamo. Mislim da moramo svi da budemo jedinstveni na tom planu, da svako radi onaj svoj posao, da ta inspekcija kontroliše i Medijanu, ali da kontroliše i one nesavesne građane. Prema tome, mislim da samo taj timski rad može da donese uspeh i veliku uštedu. Ako vam kažem da mi godišnje potrošimo nekih 15-20 miliona na uklanjanje divljih deponija, pa setite se samo deponije u Crvenoj zvezdi, koliko puta smo je čistili. Mislim da moramo svi zajedno da budemo na ovom poslu. Hvala vam na gostovanju. Hvala i vam. Gledali ste emisiju 15 minuta. Prijetno.